Tokom svojih prvih obilazaka lokalnih samouprava, novi pokrajinski sekretar za poljoprivredu Vuk Radojević izjavio je u Zrenjaninu da očekuje u buduće konzistentnu agrarnu politiku na nivou čitave zemlje, što nažalost nije bio slučaj u prethodnom periodu i da su direktnu štetu od nepostojanja zajedničke politike u agraru imali samo poljoprivredni proizvođači. Radojević je ocenio i da su se stekli uslovi da imamo jedinstvenu agrarnu politiku na nivou Republike. Potpredsednik Srpske radikalne stranke Milorad Mirčić je u izjavi za naš program rekao da je izjava resornog pokrajinskog sekretara u najmanju ruku neozbiljna, jer Srpska napredna stranka već nekoliko godina ima vlast u čitavoj Republici. Ocenio je dosta neozbiljnu, neodgovornu izjavu, jer znamo da je na nivou centralne vlasti Srpska napredna stranka imala glavnu ulogu, kako to sad odjednom preko noći da se okrivlje neko drugi. Pa valjda je centralna vlast ta vlast koja vodi agrarnu politiku i koja treba da vodi računa o seljaku. Sada se zamenjuju teze odmah na početku, služuje se sa onom metodom tri koverte. Pričaju o mračnoj prošlosti, svetoj budućnosti, kritikuju bivšu vlast na pokrajinskom nivou. Čemu to služi? Ne služi ništa. Treba se pokazati na delu, konkretno treba pokazati kakva je to politika, kakva je strategija poljoprivrede koju nudi ova vlast. Ne može pokrajinska vlast da promeni tu ništa. Ova vlast koja je do sada bila na centralnom nivou i koja će nastaviti najverojatnije kontinuitet sprovođenja politike, ne obećava ništa dobro. Tako da ova izjava je bilo čisto jedna po meni forma. Možda bi bilo dobro da mi srpski radikali grešimo kada procenjujemo ovakve i slične izjave, ali nisam siguran da ćemo pogrešiti ovog puta. Srpska radikalna stranka nedavno je predložila da se vlada što pre okrene rešavanju problema iz poljoprivrede i pomogne srpskim seljacima da ostvare što veći prinos i što veću dobit. Stav stranke je da Srbija mora da iskoristi činjenicu da je Evropska unija uvela sankcije Rusiji i da izveze što više poljoprivrednih proizvoda na rusko tržište.